Palčice lepa, od mog palca manja, spasla si zemlju malih ljudi, sad princeza budi, iskrenosti i dobrotati i... First Production vam predstavlja najlepše bajke sveta. Palčica. Svog oca, princa i zemlju svu, da bi dolina rasti mogla i mali ljudi uz nju. U avanturu kroči i ne daj da te spreče, divno sjaje tvoje oči i male ljude leče. Palčice lepa, od mog palca manja, spasi si zemlju malih ljudi, sad princeza budi, iskrenosti i dobroteti i možda sve, mala moja, palčice volim te, iskrenosti i dobroteti i možda sve, mala moja, palčice volim te. Kažem ti, nikako mi se ne dopada kako ovo izgleda, nikako. Ne vidim zašto si zabrinut, oče. Meni Brana izgleda isto kao i uvek. To je zato što ne znaš gde da gledaš, ali to se od tebe i ne očekuje. Nisi ti čuvala ovu Branu proteklih 50 godina kao ja. Dođi, pokazat ću ti na šta mislim. Dosta je bilo igre, ovo je ozbiljan posao. Vidiš, ovo i ovo ovde. Meni to liči na malecne pukotine. To jesu za sada, ali zima nije daleko, a moje stare kosti mi govore da će ove zime biti puno snega u planinama. Ali mi smo u dolini, oče. Kakve veze imaju planine sa nama? Kada dođe proleće, sneg će se na planinama istopiti, a kada se voda slije, napunit će ovo jezero više nego ikada. Brana neće izdržati pritisak, pući će, a voda iz jezera će se sjuriti u dolinu i... Ali svi mali ljudi rođeni u cveću žive u dolini. Svi sem tebe i mene. Ponekad poželim da nisam ni prihvatio posao čuvara Brane pre toliko godina. Poželim da smo živjeli u dolini zajedno sa ostalima, tako da i ti imaš prijatelje sa kojima bi se igrala. Nije mi to važno, oče, ali šta ćemo sada? Moramo sve upozoriti. Tako je, moramo. Srećom, proleće je još daleko. Ali i dolina je daleko. To je istina. I predaleko je da bih se ja ovako staro otisnuo na putovanje. Ali ti si mlada. Ja? Neće ti trebati više od mjesec dana da stigneš u dolinu. Kada dođeš tamo, ispričaj princu o pukotinama u Brani. On će poslati vojnike sa tobom da je poprave i sve će biti u redu. Pa onda čitavo kraljevstvo zavisi od mene. Princ će ti verovatno dati medalju. Znam da nas nećeš izneveriti. Naravno da neću, oče. Ponosit ćeš se sa mnom. Znam da hoću. Imaš dovoljno hrane i vode za nedelju dana, ali usput ima mnogo oraha i bobica, a jutarnja rosa će obezbediti vode koliko ti treba. Biće sve u redu, oče. Zapamti, moraš reći princu da pošalje vojnike sa tobom radi popravke Brane. Ako ne stignu na vreme, Brana će pući i svi u dolini će se podaviti. Doviđenja, oče. Brzo ćemo se opet videti. Doviđenja, kćeri moja. Doviđenja. Au, kakva šetnja. Valjda je prvi dan putovanja uvek najteži. Večeras ću sigurno odlično spavati. Nastavit ću rano ujutru. Sve zavisi od mene. Moram da spasem male ljude u dolini. Mora da je neko od njih u blizini, znam to. Mogu da nanjušim malecne osobe, a nos me nikada nije ponevario. Gde si, gde se kriješ? U selu čeka neko ko želi da te upozna. Znala sam.
baš kao što sam i mislila. A sada idemo u grad. Pa, hoćeš li me pozvati da uđem ili da stojim ovde cele noći? O, da, naravno, uđite. To je već bolje. Da pređemo sada na posao. Vreme je novaca, a kada smo već kod novca... Novac? Naravno, spremila sam ga. Verujem da je cena bila 20 zlatnika. Ali, gde je dete koje ste obećali da ćete mi naći? Evo ga. To nije dete, to je Lala. Da, ali neobična Lala. Posadi je u saksiju i brzo ćeš dobiti svoje dete. Ako mi to ne donese dete, naći ću vas i tražiti novac nazad. To mi se još nikada nije desilo. Možda je trebalo da pitam vešticu koliko ću dugo morati da čekam na svoje dete. Nadam se da neću morati da čekam do proleća. O, savršena je! Tako je lepa i tako mala. Baš sve o čemu sam sanjala. Moja nova kći zaslužuje bolji krevet u kome će živeti. Miruj, mila moja, lepo mi spavaj večeras. Sutra ćemo se bolje upoznati. Gde sam to ja? Budna si! Žao mi je, draga. Nisam htela da vičem, ali tako sam uzbuđena. Kako sam dospela ovde? Nije važno. Jedino je važno da si ti tu. Ne, važno je da spase male ljude rođene u cveću od... Jao. Tiho, tiše. Imaćemo kasnije puno vremena za razgovor. Vidi šta sam ti napravila? Jezerce i čamac u kome možeš ploviti. Ne bojiš se vode, zar ne? U pomoć! U pomoć! U pomoć! Vidim da ću s tobom morati vrlo pažljivo. Nisi veća od mog palca. Mislim da ću te zvati Palčica. Blagoslovena bila, draga. Imale smo buran prvi zajednički dan. Odmori se sad, pa ćemo se ujutru opet igrati. O, kakav prvi dan. Ujutro ću odmah početi da smišljam način kako da se iščupam odavde. Moram da nađem princa i upozorim ga da će brana popustiti. Baš ono što sam tražila. Biće savršena žena za onog mog nevaljalog sina. Hajde, noge moje, nemojte sad da me izneverite. Hopala!
Hup. Tiše, ne budi je. Ako te samo jednom vidi, pobeći će, pa ćeš ostati bez žene. To je već bolje. Ostani ovde i počni da praviš kuću ispod onog stabla za sebe i svoju buduću nevestu. Stavit ću je na lotosov list tako da ne može pobeći. Beži od mene! Ostavi me! Beži! Drugi put ćeš bolje razmisliti kada napadaš bespomoćne male devojke. Čudno. Svaki put kad zaspim, budim se na drugom mestu. Vidi ko se probudio. Nemojte me povrediti, ja sam samo mala devojka. Svaka majka želi da nađe devojku svome sinu za ženitbu. Baš sam srećna, našla sam tebe. Ćuti. Čujte, vi ste jako dobri i sigurna sam da vam je i sin dobar za žabca. Ali čitavo kraljevstvo malih ljudi zavisi od mene ako biste mi pomogli da krenem na put. Bolje razmišljaj o svadbenim zvonima, dušo. Uskoro ćeš pred oltar. Ovo je užasno. Kako ću stići u dolinu? Krećem li se? Krećem se. Pitam se kuda idem. Spasili ste me. Kako da vam zahvalim? Da nemaš nekog crva. Pa nemam. Siguran si da ona nije žaba? Jesam, idemo. Beži, beži dalje od mene. Beži. Kako divno pevaš. Sa tim krilima možeš začas da me prebaciš u dolinu Lala. Onda bih mogla da kažem princu kako će Brana pući na proleće. Zar si potpuno sama? Nemaš nikoga da ti pomogne? Nemam. Voleo bih da ti pomognem, ali ja sam sam. Izgubio sam svoje jato i moram da nađem put ka jugu. A i onako ne znam gde je dolina Lala. Ovde ima 100 dolina. Da, razumem te, Lasto. Rado bih ti pomogla da nađeš jato, ali mnogo je malih ljudi ugroženo. Da smo se sreli u neko drugo vreme, bili bismo veliki prijatelji. Puno sreće u potrazi za tvojim jatom, Lasto. O ne, oluja!
nikada nisam videla tako veličanstveno stvorenje kao što si ti. O, hvala, draga. Ne dobijem tako često lepe komplimente. Kuda si krenula? U dolinu Lala. Znaš li možda gde je to? O, naravno. Ja sve vreme letim tu i tamo. Biće mi drago da te odvedem tamo. Sjajno. O, samo obmotaj tu nit oko mene. Leptiriću, mislim da je ovo početak divnog prijateljstva. Hajde. Juhu! Pusti me! Pusti me! Ne pravi toliku gužvu jer ću te ispustiti pa ćeš se razbiti o vodu. Ma sve ćeš upropastiti. Ne otimaj se. Zar ne umeš da budeš mirna? Zašto si me oteo? Treba mi ljubimče. Ali ja sam samo mala devojka. Pa? Male devojke nisu za ljubimce. I suviše si mala za devojku. Ali ipak jesam. Kako je ovo rugoba? Moje novo ljubimče i nije rugoba. Nisam ja ljubimče. Pogledaj joj kosu, pa te oči, kakve lepe boje. Nisu crne kao naše. Koga je briga za njene oči? Oči služe samo za gledanje. I gde su joj krila? Nemoj mi reći da ih nema, a? Gledaj ono čudo. Ima samo 2 noge. Pogledaj joj tek struk. Koji struk? Tako je tanak. Šta ja uopšte gubim vreme na razgovor sa takvom rugobom? Evo ti je, vodi je i onako je tvoja. Vidi šta si učinila. Prijatelji su me ismijali zbog tebe. Nisam ja ništa učinila. Ti si me oteo. U redu. Vrati se onome što si započela, bezvezno ljubimče. Već nedeljama lutam i još ne znam gde sam. Uskoro će zima i počet će sneg. Otac potpuno zavisi od moje pomoći oko popravke brane, a ja ovde usred nedođije. Nikome neću biti od koristi ako se noćas smrznem. Bolje da napravim sebi neko skrovište u kome će mi biti toplo dok ne nađem dolinu. Postaje svakoga dana sve hladnije, zima dolazi, a ja nisam ništa bliže dolini. Čak ne znam ni u kom se pravcu nalazi. Ne mogu više da podnesem ove muve. Siroti veliki meda. Izvini, palčice, stalno zaboravljam da u tvojoj blizini moram pažljivo da sednem. U redu je, veliki medo, sve dok si dovoljno blizu da me uhvatiš. Imam dobre vesti. Sinoć sam našao košnicu. Bar ćemo imati puno meda. Jesi li imao prilike da pitaš prijatelje kojim putem se ide za dolinu Lala? Pitao sam Olija sovu, ali on kaže da nikad nije čuo za dolinu Lala. Ostavimo brige za kasnije, sada nas čeka med. Kako je visoko! Popeo bih se ja i više da dođem do meda. Zar to nije opasno? Za mene nije, ali za tebe bi moglo biti. Ove pčele bi mogle da te ubodu. Već sam imala okršaj sa jednom od njih i dovoljno mi je. Ostani ti ovde. Odmah ću se vratiti sa našim medom. Čuvaj se, veliki medo. Trik je u tome da se košnica što manje pomera.
Na taj način nećemo naljutiti pčele. Nećete vi da izbodete velikog medu, jel da? Vi znate da je veliki meda vaš drugar, a drugari sve dele, jel tako? Zato se i nećete naljutiti ako uzme malo meda. Tako, dobre male pčelice, lepe male pčelice. Ne, u pomoć, u pomoć, u pomoć. A jao, prestanite s tim. Što ne nađeš nekog sebi ravnog, a? Tako je, što ne nađeš nekog sebi ravnog? Vukovi. Veliki Meda mi je spasao život. Sada ja moram da spasim njega. Čuvaj se, Veliki Medo! Evo još jednog vuka! Protiv jednog. To nije fair. Veliki Meda ne može pobediti. Dolazim, Veliki Medo! Dolazim! Skloni se, palčice. Previše ih je. Neću te ostaviti da se boriš sa njima sam. Ma bežite! Gubite se odavde! Gubite se! Gubite se! Jesi li dobro, Veliki Medo? Sada i jesam. Ti vukovi su baš podvili repove i pobegli, jel da? Možda sam jača nego što sam i sama mislila. Ne znam koliko si jaka, ali sigurno jesi hrabra. Ja ne bih bio dovoljno hrabar da jurnem na 3 vuka naoružan samo grančicom. Palčice, ovo su moja braća Bili Meda i Barton Meda. Pa onda su ti vukovi bežali od njih. Pa šta? Za ono što si ti uradila treba hrabrosti. Niko ne bi mogao da poželi boljeg prijatelja od tebe. Stvarno tako misliš? Ne volim što vas prekidam, ali vreme je da odemo u pećinu na spavanje. U redu je, Veliki Medo. Vidimo se sutra. Bojim se da nećemo. Vidiš, dolazi zima, a kad dođe zima svi medvedi idu u tople pećine i spavaju do proleća. Do proleća? Ali ako mi ne pomognete da nađem dolinu Lala, brana će pući i svi će biti zbrisani. Žao mi je, ali ako ne dođem do pećine, leći ću i zaspati ovde. A priroda je tako čudna. Doviđenja, palčice, doviđenja. Doviđenja, Medo.
Otac je imao pravo o snegu ove zime. Usred sam zime, a još nisam ništa bliže dolini Lala. Šta još može poći na opačke? Umorna sam i tako gladna. Ne mogu još dugo ovako. Sneg je prestao. To je farma. Mora biti da je ostalo nešto hrane od žetve, bar neću umreti od gladi. Jao! Jao! Ho, vidiš šta tu imamo? Ti mora da si farmerova žena. Hvala što si mi pomogao, ali zašto bi za ime sveta mislio da sam farmerova žena? Jer je vlasnikove farme imao tako malu žetvu da sam pomislio kako si se skupila od nedostatka hrane. Pa ja nisam farmerova žena i ne mislim da je taj vic tako smešan. Pa, šta ti očekuješ, dete? Ja ovdje crkavam od gladi. Nećeš valjda da me pojedeš za večeru? Teško je tebe nazvati večerom. Večerom nazivam pile. Večera je za mene zec. Ti se jedva kvalifikuješ za kategoriju zalogajčića, tako da na tvom mestu ne bih bio zabrinut. Ali ovo je farma. Mora biti nečega za jelo. Naravno. A na proleće ćeš možda naći neko zrno kukuruza na ovom kukuruznom polju. Kažeš da je ovo kukuruzno polje? Da, pusto kukuruzno polje. Mora da je ostalo neko zrno kukuruza ispod snega. Gde je samo? Nije. Čekaj da vidim ovde. Aha. Tako je hladno. Našla sam ga, našla sam zrno kukuruza. To je samo kamičak. Njega ne mogu da jedem. Lisac je imao pravo, ovde nema hrane. Vetar se igra sa mnom, čini se kao da zviždi. Pa to i jeste zviždanje. Odakle li dolazi? Pa to je mišja kuća. O Bože, kakvo malo ljudsko biće. Šta želiš? Hladno mi je. Gladna sam. O Bože, napola si promrzlo, dete. Uđi, zagrejat ćemo te. Brana, moram sve da upozorim, moram da popravim branu i pomognem ocu. Probudi se, dete, sanjala si neki košmar. Jesam li u raju?
Ne, ali posle svega što si preturila preko glave, razumem zašto tako misliš. Ali vi mora da ste anđeo. Lepo od tebe što tako kažeš, ali ja sam samo stara mišica, zovem se Mona. Ja sam Palčica. Pošto smo se lepo upoznale, pojedi sad malo supe. Hajde. Tako mi je hladno. Naravno da jeste. Umalo se nisi smrzla napolju. Nećete me izbaciti opet napolje, jeli? Učinit ću sve što tražite, samo me ne izbacujte, molim vas. Tiho, dete. Prvo moraš da povratiš snagu. Jedi sad, a onda odspavaj. Razgovarat ćemo ujutru. Runo list, svakog jutra me budiš, meki beo blistavi čist, pozdravlja me tvoj list. O, gospode, pa to je bilo divno, zaista divno, zaista božanstveno pevaš, Palčice, divno. Hvala, Mona. Veoma ste ljubazni prema meni, ali zaista bih morala da krenem u dolinu. Da, znam, u dolinu Lala, moraš sprečiti da brana pukne, zar ne? Ostala sam ovde i naporno radila kako bih vam pokazala svoju zahvalnost što ste mi spasli život. Ali moj otac i svi ostali u dolini zavise od mene. Ako ne stignem tamo pre proleća i upozorim... Neka, čula sam već. Bog zna da si mi tu priču o napukloj brani ispričala mnogo puta ove zime. Pa imam dobre vesti za tebe. Uskoro će nam doći posetilac koji možda može da ti pomogne, Palčice. Zaista, ko? On se zove gospodin Krtica, stariji gospodin. Ne vidi baš dobro, pošto krtice najveći deo života provode pod zemljom, ali vrlo je bogat i živi u lepoj kući, a mnogo većoj od moje. Mislim da će biti veoma srećan kada te upozna. Pevaćeš za njega, zar ne, draga moja? Možeš istu onu pesmu, Palčice? Naravno, ali da li zaista mislite da on zna put do doline Lala? Pa, krtice su izuzetno pametne i provode mnogo vremena rovareći ispod zemlje, pa me uopšte ne bi iznenadilo ako zna gde je ta dolina koja ti je tako važna. A sad se vrati čišćenju. Želimo da kuća izgleda naročito uredno kad stigne gospodin Krtica. U redu. Brzo! Završavaj sa postavljanjem stola, devojko. To mora da je gospodin Krtica. Tako? Izgledaš božanstveno. Hvala vam, Mona. Dolazim odmah. Gospodin Krtica, kako mi je drago što vas opet vidim. I meni je drago, Mona. To jest onoliko koliko mogu da vas se vidim. Samo vi sedite i odmorite se. Upoznaću vas sa jednom izuzetnom osobom. Predivno. Jedva čekam da se upoznam sa Palčicom. Dovedite je. Gospodine Krtice, ovo je Palčica. Palčice, ovo je gospodin Krtica. Milo mi je, gospodine. Moram da vam kažem, večera je bila veoma ukusna. Palčica, ti divno kuvaš. Hvala, gospodine. Mona mi je rekla da mi možda možete pomoći da nađem dolinu Lala. Dolinu Lala? Da, sećate se, pričala sam vam o tome koliko je Palčici važno da stigne tamo i spreči pucanje brane, zar ne? Da, tako je, dolina Lala. Moramo popričati o tome, zar ne? Ali prvo da se malo opustimo. Palčica
Palčice draga, hoćeš li da pevaš za gospodina Krticu? Ali mislila sam da ćemo razgovarati o dolini. Imaćemo puno vremena za priču kasnije. Sedi ovde, udobnije je. Vi sedite uz Palčicu na kauč, gde ćete je bolje čuti kako peva. Hajde. A sada da čujemo jednu lepu pesmu za gospodina Krticu. Iz snega rasteš ti, večno rasteš i cvetaš. Runo list, večno dan mi krasiš. Ali ja ne želim da se udam za gospodina Krticu. Raspravljamo o tome čitav mesec. Gospodin Krtica se zaljubio u tebe i ti ćeš se udati za njega. Ali ja nisam zaljubljena u njega. Kad se budeš udala za gospodina Krticu, on će želeti da ti ugodi. Učinit će sve što želiš. Treba samo da mu kažeš kako želiš na medeni mesec u dolinu Lala i on će odmah na put, Palčice. Stvarno mislite da će me odvesti tamo? On te voli. Učinit će sve što želiš. Dobar dan, Mona. Palčice, toliko vas često posećujem da sam pomislio kako bi bilo lakše prosto prokopati tunel od moje kuće do vaše. Vidiš, rekla sam ti da je lud za tobom. Zašto ne siđete da pogledate moj tunel? Sigurna sam da Palčica jedva čeka. Hajde. Što volim miris sveže iskopane zemlje u rano jutro. Ovde je tako mračno da se jedva vidi. Navići ćeš se, draga moja. Zavolit ćeš pomrčinu baš kao i ja. A u zemlji ćeš naći gomilu zanimljivih stvari. Pogledaj, na primer, ovo. Kako je zaboga ptica dospela ovde? Ptice ne spadaju u previše pametna bića. Ujedničak. Liči na lastu koja mi je jednom pevala. E pa taj više neće pevati. Molim vas, ne ismejavajte ga. Ovo bi mogla biti ptica koja mi je pevala. Bio je tako sladak. Ne budi luda, devojko. Sve laste su slične. Ne možeš razlikovati jednu od druge. Za razliku od krtica koje su sasvim osobene. Naročito one tako plemenitog izgleda kao što je vaš. Sad moramo da se vratimo kući. Palčice, spavaš li? Nikoga ne treba sahraniti bez nečeg toplog. Mona i gospodin Krtica neće preduzeti ništa, pa moram ja. Nije me briga šta oni kažu. Meni izgledaš baš kao lasta koja mi je pevala. Eto, tako ćeš bar imati nešto što će te braniti od zime na tvom večnom počinku. Mila moja ptičice, htjela bih samo da znaš ako si ti lasta koja mi je pevala, da te mnogo volim. Pa ja čujem srce, ti si živ. Ostani tu i ne pomeraj se. Odmah se vraćam. Znala sam da si ti lasta koja mi je pevala. Znala sam. Tako, usmiješ malo.
Kako si dospeo ovde dole? Pošto si ti otišla, ja sam se izgubio. Proveo sam čitavu zimu pokušavajući da preživim. Onda sam povredio krilo na jednom žbunu punom trnja. Pokušao sam da se ukopam u zemlju kako bih se zagrejao i propao sam. Sreća tvoje što je gospodin Krtica iskopao ovaj tunel. Ko je gospodin Krtica? Jedna stara krtica za koju moram da se udam. Ne zvučiš baš srećno za nekoga ko je pred venčanjem. Zato što ja ne želim da se udam za njega. Ja ću se uskoro oporaviti. Mogao bih onda da te odnesem odavde. Ne mogu da idem. Kada me je Mona mišica za kojom živim spasla, obećala sam joj da ću učiniti sve što zatraži. Ali možda ti možeš upozoriti male ljude. Znaš li gde je dolina Lala? Bojim se da ne znam. Nije ni važno. Čak i da nađeš dolinu, mali ljudi bi se posakrivali od tebe. Žao mi je. Nedostajećeš mi kada odem. I ti meni. Gde li je tako dugo? Pukotine su sve gore i gore. Kako voda brzo raste, brana neće još dugo izdržati. Zar ovo nije najlepša haljina koju si ikada videla? Jeste, veoma je lepo. O, ne izgledaš baš uzbuđeno. Žao mi je, Mona, ali već je stiglo proleće i sneg se topi na planinama. Možda je već prekasno za opravku brane, ali kada bih stigla do doline Lala, mogla bih da upozorim male ljude da se sklone. Hajde sad požuri i obuci haljinu. Ne želiš valjda da zakasniš na sopstveno venčanje? Kako je lepo opet biti na suncu. Pošto ćeš ostatak života provesti pod zemljom, mislila sam da će ti prijati ako posljednji put pogledaš sunce i nebo. Ali rekla si da će me gospodin Krtica povesti u dolinu Lala. Žao mi je što moram da ti kažem, Palčice, ali i ti znaš da krtice čitav život provode pod zemljom. Ostani ti ovde i uživaj, a ja moram da uradim još neke poslove oko venčanja. Šta li je toliko zadržalo, matorog? Ako samo proba da me pređe, ja ću... Zdravo, Mona. Predivan dan za venčanje, zar ne? Još lepši za isplatu onoga ko te je upoznao sa tvojom blistavom nevestom. Nisam uspela. Izneverila sam oca, male ljude i princa. Svi će biti zbrisani kada brana pukne, a za sve ću biti ja kriva. Palčice! Vratio si se. I to sa dobrim vestima. Našao sam dolinu Lala o kojoj si mi pričala. Onda još ima vremena, ali obećala sam da ću se udati za gospodina Krticu. Ali ako ih ne upozorim, brana će pući. Možda će ti gospodin Krtica dopustiti da odložiš venčanje dok ne odeš i upozoriš svoj narod. To je sjajna ideja. Pitaću Monu da... eno gospodina Krtice. Mislim da sam napravio odličan izbor neveste. Mortone, imat ćeš isprva malo problema sa njom. Ona misli kako ćeš je odvesti u nekakvu dolinu Lala na svadbeno putovanje. Budala ste li devojke? Zar ne zna da krtice čitav život provode pod zemljom? Naučit će ona, Mortone. Sigurna sam u to. Ne razumem. Mona je sigurno sklopila dogovor sa gospodinom Krticom. Koja vreća kukuruza ako te ubedi da se udaš za njega? Onda me ona nikada neće odvesti u dolinu Lala. Ona me je prodala. Lagala me je sve vreme. Onda mi uopšte nije žao da je napustim. Nosi me u dolinu Lala, Lasto. Moramo završiti posao. Idemo.
Brana će pući, prekasno je. Jednostavno je prekasno. O, šta? Ha? Palčice! Tata! Tata! Ode! Tata! Uspela si, ali kako za ime sveta? Uz malu pomoć mog prijatelja. Brana je spasena. Zahvaljujući tvojoj kćeri. Vaše veličanstvo. Ustanite, ja sam taj koji treba da se pokloni vama. Spasla si naš narod, dugujemo ti sve. A ja ti dugujem život. Udaj se za mene i budi moja princeza. Da, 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 da. Uloge tumačili Tatjana Stanković, Violeta Peković, Nebojša Burović, Goran Peković. Prevod teksta Ljubomir D. Zlatanović. Prevod teksta songova Željko Tmušić. Songove izvode Mirjana Lazarević i Željko Amiko Privelić. Majstor tona Nebojša Burović. Obrada First Production.